Pa nije još. Tamo gledaj. Pa šta je sad? Daj. Neki veliko. Ne znam. Pusti, skloni tu ruku. Sve dobro. Viš da vuče. Probaj malo sad da pritisneš. Drž za držku. Vidiš? Ništa, samo ti ide. Možda sad malo da pri... Ovo... Zavrni ovo da ne otpušta jako. Na koju stranu? Tako. Ne znam, mislila sam da je dno. Daj, pritegni malo. Pa ti ću ga pritegniti. Tako. Drž. Tako. Gledaj. Gdje ću te gledat? Tamo. Pisa. Polako s tim. Viš, prestao da te odmata, znači, okej. Pa ti je okej. To je stravina. Pa da. Vidiš? Otišem. Jebe mu mater. Otišao.